da mi svi dugo, jako dugo živimo u lažima, u nepravdi, u zastrašivanju, tako da se tu akumulira jedna strašna energija koja se pretvara u pobunu. Ja mislim da svaki razuman čovjek mora da je nosi, da je ima. To je jedno zagađenje koje traje preko 30 godina, mentalno zagađenje koje mi izdržavamo, koje pratimo i koje se sada pretvorilo zapravo i u bukvalno zagađenje. Ali nisam sanjala da može da dođe do toga da ova se Srbija proda. Ko zna, možda smo svi prodati, možda smo svi mi roblje sada, da se proda i da dolazimo da nas uništavaju sa trovanjem i da nas truju. Dakle, vrag je odneo šalu i taj vrag je stigao i kod nas, a ljudi su jednostavno videli da taj vrag će pokucati njihova vrata. I ti protesti su koji su započeli to osvešćivanje ekološko, zapravo počeli kada je počeo da se ugrožava svakodnevni život pojedinaca. Od Stare planine, pa onda disanja lošeg vazduha po gradovima, završio se sa Rio Tintom, ali to su sve tačkasti događaji. Dakle, ono što je naš globalni problem u ovoj zemlji, to je laž. Dakle, koga god da pitate ovo isto pitanje, a ako bi dolazio iz predstavnika establishmenta, oni bi rekli da tako je, jeste u pravu ste, ali 2011. godine je bilo gore. Nije u tome problem, problem je što je sada loše. Kod ekologije je ono što ljude pomera, činjenica da oni pre ili kasnije shvate da to ima uticaja na njih, njihovo zdravlje i njihove porodice. U masi raznoraznih protesta, većih, manjih, lokalnih, malo širih, mi u principu vidimo da ljudi izlaze na ulice kada njih lično nešto žulja. Kod ekoloških protesta jeste dobra, ne dobra stvar, nego prosto jeste činjenica da ekološki problemi jesu nešto što se vidi gotovo u svakom mestu u Srbiji. I zbog toga je otpor prema tom zagađenju, de facto zagađenju prirode, i jeste toliko širok, i jesmo viđali poslednje vreme to što smo viđali, a to je da je stvarno iznenađujuće veliki broj ljudi bio spreman da nešto konačno preduzme. A mladi u Srbiji su pobunjeni i to mi se jako sviđa. I mladi u Srbiji nažalost gledaju da pobegnu odavde, ali dok ne pobegnemo svi odavde, nadam se da će, to jest borit ćemo se. I mi smo tu, evo sad imate u publici neke mlade ljude koji su ovde verovatno po prvi put na nekim od ovakvih tribina, malo da razbijemo monotoniju, što bi se reklo, i jeste ogroman problem što sve samo idemo u krug i pričamo međusobno i treba da počnemo da gledamo Freepink, treba da počnemo da gledamo RTS, treba da počnemo da čitamo Informer, da bismo zaista shvatili, ok ljudi, evo, ti si, ja sam ovo pročitao listu što i ti, hajde da ti kažem kako je stvari. I zato mislim da je vrlo važno ovo što ste rekli, solidarnost. Mi smo zajedno, ova država pripada svima nama, bez obzira na to da li neko ima samo osnovnu školu, srednju školu ili visoko obrazovanje. Bez obzira na to da li neko direktor neke firme ili čisti ulicu. Ova država pripada svima nama i mi moramo svi zajedno da se borimo za nju. I kada vratimo solidarnost, zaista ćemo vratiti i demokratiju. Nema nikakvog razloga da se predajemo. Ja bar mislim da nema, dakle, nema razloga zašto bismo se predali, i mene jako raduje, i ja se tu slažem potpuno sa Deksi, stvarno postoji jedan ozbiljan talas mladih ljudi u različitim oblastima, od ekologije do rodne ravnopravnosti, dakle, ozbiljan talas mladih ljudi koji prosto ne mogu više živjeti u ovom brdu, znači ne mogu da žive, ne mogu da podnesu sve ovo što nas okružuje. Moramo da budemo aktivni, moramo da radimo ono što je do nas, koliko god nam se to činilo malo, ovde svako u svojoj oblasti nešto radi. Samim tim što sedimo ovde, pa nešto radimo, a kamoli plus što radimo i profesionalno, što radimo svakoga dana, tako da jedino što ja mogu, čini mi se da bez nekakve pretencioznosti, da kažem, da preporučim kao neku vrstu leka, to je taj aktivizam. Znači da budemo aktivni, da se borimo u sopstvenom okruženju i da nema nikakvog razloga da se predamo, jer
ako izgubimo na kraju, dajte da izgubimo uz taj stav da smo se borili pa smo izgubili. Narod mora da zna, narod vidi, pa ne mora da vidi ni N1, ni Nova S, ne mora da vidi, dovoljno je da vidi njih, da vidi kakve su to farse, kakve su to jeftine glume, kakve su to laži. Pa to svako bi, najveći majmun bi to provalio. Mladi ljudi veruju u sve ovo što radimo. Mladi ljudi ljude viđete na proteste, mladi ljudi organizuju proteste, mladi ljudi se bune, mladi ljudi sad kidaju društvene mreže koje su izuzetno važne u sistemu koji nema objektivne medije. Mi pričamo o N1, o Novoj S. Oni ne postoje u Vranju, na primjer. U Vranju ne možete nikako da gledate N1. Postoji veliki broj ljudi koji su spremni da izađu i da se bore kada vide da postoji jasan cilj i kada vide da postoji smisao. Ne čak ni da vide da to sad sigurno vodi u neku pobedu, ne, ali dovoljno da tu postoje taj cilj i smisao, kao što su bili ovi protesti protiv Rio Tinta. Dakle, ljudi su vidjeli da je to nešto u šta vredi uložiti nekakav svoj resurs u vidu vremena, ako ništa drugo. Treba da izađemo na izbore, ja ću sigurno izaći na izbore. Hoću da kažem da ja ne izlazim uvek, izlazim uglavnom onda kada ipak imam neku nadu da će se baš bar neki koračić učiniti na tu dobru stranu, i zato treba, i sigurna sam da će se to i desiti. Ja se zaista nadam da mladi su budućnost i mladi će promeniti svijet i promeniti Srbiju, ali evo sad sam na čelu jednog projekta gdje imamo 140 mladih aktivista i aktivistkinja koji idu svakog dana, celog marta, od vrata do vrata, na sve opštine Beograda sa samo jednom porukom: izađi i glasaj. Ovo je nekad bio cirkus u kome su nastupali i krotitelji lavova i ovi na trapezu gore su skakali, bilo oni s konjima, pa onda je bio najjači čovjek, je bilo, pa bila žena s brkovima, bili i klovnovi i svašta. Sad su ostali samo klovnovi. To je to. To mi gledamo.